koleginice tada su razgovarale sa ženama koje su bile smeštene u više kampova. Jedan je bio u Novom Pazaru, drugi je bio u Makedoniji i u jednom u Turskoj. I mi smo tada prikupili te izjave silovanih žena i u tom periodu već međunarodna zajednica je polako počela da sazna i o tome šta se desilo u Foči i kasnije šta se dešavalo na prostoru Bosne i Hercegovine. I onda vi svi znate da 2003. godine je u Srbiji osnovano specijalizovano tužilaštvo, to je tužilaštvo za ratne zločine sa mandatom da istražuje i procesuira ratne zločine koji su počinjeni na teritoriji cele bivše Jugoslavije. I njihov mandat je između ostalog da procesuiraju i silovanje u ratu. I ja moram reći da za ovih 17-18 godina koliko postoji tužilaštvo za ratne zločine, da je veoma mali broj optužnica za počinjeno silovanje, iako mi znamo da su brojevi izuzetno visoki. U filmu smo videli da se radi o broju od 50.000. Naravno da taj broj nije egzaktan i da niko od nas ne može da zna koliki je to broj, ali svakako znamo da se radi o više hiljada silovanih, odnosno više desetina hiljada silovanih žena. Do danas samo je u 12 slučajeva procesuirano seksualno nasilje u ratu i od tog broja samo u jednom predmetu je optužen samo za silovanje. Dakle, u drugim predmetima je silovanje, da kažemo, pridružen zločin. Dakle, neko je optužen za ubistva, pa silovanje, ako se otkrilo, otkrilo se, pa je za to optužen, a ako ne, nikom ništa. Dakle, u samo jednom predmetu je optužen za isključivo i samo za silovanje. I tu onda dolazimo do prvog problema u procesuiranju seksualnog nasilja, a to je da tih predmeta nema. Dakle, to je glavni problem. Nema optužnica. U tim, zbog čega je to tako, ja o tome intenzivno razmišljam, zato što nekako gledam sa te nacionalističke strane šta može da bude, šta je to njima toliko smeta u tom zločinu, pa to ne procesuiraju. Razumem zašto neće da procesuiraju generale. Prosto oni su nas branili, to su srpski heroji, njih ne možemo, a u ostalom većinu smo tamo i predali Hagu, pa što sad njima ovde da se bavimo. Dakle, nisu generali. Onda gledam zašto ne može silovanje, ako će i ovako da procesuiraju samo direktne počinioce. Dakle, onaj ko je direktno počinio silovanje, on će biti optužen. Zašto neće to silovanje? I onda u svojim istraživanjima i u čitanju, pre svega moram reći feminističke literature, sam saznala da zapravo silovanje igra veliku ulogu u izgradnji nacionalnog identiteta. I da mi sada, ako budemo ovde u Srbiji procesuirali odgovorne za silovanje nad Bošnjakinjama, mi ćemo time priznati da smo želeli da potremo Bošnjake kao naciju i da zapravo da priznajemo da smo žene koristili kao oruđe ratovanja, što one i jesu bile. Dakle, jedan od načina kako smo se borili u ratu jeste bilo putem silovanja. I zato tih predmeta nema i ovih koji imaju žene koje se pojavljuju kao žrtve i se suočavaju sa brojnim preprekama. Pre svega, tu se radi o ženama koje su silovane u Bosni. Te žene i dalje žive u Bosni. Počinioci, odnosno optuženi, su u Srbiji. Silovanje je izvršeno pre, da kažemo, otprilike 25-30 godina. Te žene su više puta saslušavane pred institucijama Bosne i Hercegovine i naravno da kako vreme prolazi, tako sećanje bledi. Ali ne samo da sećanje bledi, mi ovde je prikazan samo jedan segment problema u sećanju koje osobe koje se nalaze u traume trpi, a to je izuzetna fragmentiranost sećanja, odsustvo svesti uopšte o detaljima i o tome koliko je to trajalo, kako je izgledao taj početak. Znači, mi smo ovde čuli iz prve ruke
žena koje su bile žrtve silovanja tu njihovu fragmentiranost. I dakle, one su više puta dale izjavu pred sudom u Bosni i Hercegovini i onda one duži niz godina nisu uopšte znale šta se sa tim predmetom dešava. I onda posle 25 godina dođe do toga da se taj predmet iz pravosuđa Bosne i Hercegovine prenese pred sud u Srbiji. Kreće onda taj postupak, one dakle dolaze u Srbiju, to su po pravilu siromašne žene, koje nemaju podršku ni svoje porodice, ni društva. One, dakle, treba da dođu pred sud u Srbiji, da svedoče pred nekim sudom. One nisu upoznate sa procedurom. To je za njih neprijateljsko mesto. Odbrana postavlja raznorazna pitanja, optuženi takođe. I tu dolazimo do tog drugog problema, što je i samo tužilaštvo za ratne zločine apsolutno nezainteresovano za te predmete. Oni ne održavaju kontakt sa žrtvama, oni su žrtvu, znam konkretno u jednom predmetu, da su videli žrtvu 2015. godine i nakon toga do 2020. godine, to kada je krenuo taj postupak, nisu imali nikakav kontakt sa žrtvom. Ja sam onda razgovarala sa ženom. Ja kažem, ali on je tužilac, razgovarali ste sa njim. Ona kaže, ali ja njega nisam prepoznala. Nije bio takav pre 5 godina. Dakle, one ne znaju ko je sa njim razgovarao, tužioci ne održavaju kontakt i to je onda jako veliki problem, zato što je ženama potreban taj jedan ljudski pristup njima, što mi kažemo, holistički, sveobuhvatni sistematski pristup tom problemu. Dakle, da se sa tom ženom održava kontakt, da tužilac nju priprema za to šta će se desiti pred sudom. Od toga gde će da sedi sud, gde će da sedi optuženi, da ona bude svesna toga da će i optuženi sedeti iza leđa, što je takođe jedan od problema, da će odbrana postavljati razna pitanja na koje po pravilu gotovo niko neće reagovati. Koja je uloga tužioca? Dakle, to je sve njoj nejasno. Te žene po pravilu nemaju psihološku podršku svih ovih godina. Iako je podrška bila, to je sve bilo na nivou pružanja podrške ženskih nevladinih organizacija, koja je važna i koja je možda bila i jedina podrška. Međutim, u nekim periodima su organizacije imale projektnu podršku, onda nisu. Da li su mogle da održe kontinuitet, koliko jesu, koliko nisu. To je sve problem. Dakle, te žene nemaju psihološku podršku pre suđenja, da ih stabilizuju, da ih uvedu u proces, da znaju šta će se tu dešavati, da će to biti jako težak trenutak za njih. Dakle, oni tu psihološku i emotivnu podršku nemaju. I onda tokom tog postupka, dakle, razna pitanja se mogu postavljati. Pred Haškim tribunalom i u Bosni i Hercegovini nije dozvoljeno postavljati pitanja lične prirode žrtvama. To je koliko je imala partnera pre nego što se silovanje desilo. Šta je tog trenutka imala obučeno. Njena sama izjava nije dovoljna. Ta izjava mora biti potkrepljena drugim dokazima. To nije bio slučaj sa Haškim tribunalom. I mi smo se kao fond za humanitarno pravo koji zastupa žrtve, ali i prati sva suđenja, mi smo želeli da promenimo taj sistemski zakonik o krivičnom postupku, gde se ne samo za žrtve silovanja u ratu, već za sve žrtve, da kažemo, silovanja koje se danas dešava, ali i za žrtve, na primer, trgovine ljudima, ili drugih dela uvede to da je nedozvoljeno postavljanje pitanja o tome šta su imale obučeno, koliko su imale partnera, da li su izazivale i da njihova izjava bude dovoljna, da se ne traži drugi dokaz. Mislim da to još dugo vremena neće biti uvedeno u zakon o naše zemlje. Tako da do tada ćemo moći da slušamo u sudnici tu vrstu pitanja. I onda kada žena dakle, prođe i kroz to da je nepripremljena, da sa njom niko ne održava kontakt,
da može da se desi da, da joj se postavi ta vrsta pitanja. Onda dođe presuda gde se optuženi oslobađa krivice zato što je svedočenje, svedočenje žrtve nije bilo dovoljno detaljno i dovoljno dobro, zato što ona nije mogla da se seti svih detalja i prosto za sud nije bila dovoljno ubedljiva. I onda dolazimo tu na temu traume, gde se tim temom traume i posledica traume i šta je u stvari posttraumatski stresni poremećaj niko pred institucijama ne bavi, a to je vrlo važna tema. Ja sam takođe pre svega pravnica i ja znam šta je u našem sistemu moguće, a šta nije moguće, šta će nekada biti moguće, a šta nikada neće biti moguće. I to je tačno da izjave svedoka moraju biti kredibilne i da to mora da, da postoji određeni logički sled događaja, niz, kako se opisuje neki događaj. I to je apsolutno tako. Međutim, mi moramo da uzmemo u obzir specifično stanje u kom se žena žrtva silovanja našla. Dakle, mora se uzeti u obzir kontekst. Ona nije običan svedok ubistva ili nekog drugog događaja, pljačke, paljenja kuće, ubistva stoke i ostalo. Dakle, ona je u tom trenutku kada se silovanje dešavalo bila zamrznuta. U tom trenutku ona nije mogla da primeti detalje koju boju majice ili trenerke je imao počinilac ili koliko ih je bilo u sobi ili koju je on uniformu imao ili koja je to doba dana bilo ili koji je to datum. Znači, ona toga ne može da se seti zato što je ona u tom trenutku zamrznuta i njen organizam je samo u modu preživljavanja, a ne pamćenja detalja koji, za koji će onda advokati, tužioci i pravnici da se uhvate posle 30 godina, ako uopšte ima sreću da to bilo ko procesuira posle 30 godina. Dakle, i onda u tom trenutku se mora napraviti balans toga da je potrebno da postoji svedočenje o nekom događaju i toga koji stepen detalja se, se traži. Ja, ovako kada nekada razmišljam o sebi, ja nikada ne bih bila verodostojan svedok ničega. Ja, da me sada neko pita jučerašnji dan moj gde je bez traume, bez rata, bez paljenja kuće, bez pretnje da će mi ubiti roditelje, brata, sestru, decu, ja ne mogu sa svim detaljima da se setim šta sam ja radila, gde sam bila, s kim sam, koje doba dana bilo. I onda mi očekujemo to od žene koja je pretrpela toliku traumu. Tako da mislim da je neophodna pod jedan sveobuhvatna podrška za žene koje su silovane u ratu. Krivična pravda nije dostižna za sve žene. Neki počinioci su prosto umrli. Prošlo je 30 godina. Međutim, ono što mi kao društva, govorim u množini zato što regionalni karakter sukoba ne sme da se izgubi iz vida, mi kao društva moramo mnogo više da se potrudimo da razumemo traumu kroz, kroz koju su prošle te žene i da učinimo sve šta mi možemo sada posle 30 godina da one pređu iz statusa žrtve u status preživelih. Da bi se to desilo, jedan od koraka je ostvarivanje statusa civilne žrtve rata, što u Srbiji i dalje nije, nije moguće. Drugi je, to je jedan vid reparacija. Drugi vid reparacija jesu materijalne reparacije za naknadu štete od strane Republike Srbije, što je takođe jako teško i druge kategorije žrtava se suočavaju sa brojnim problemima, a onda i to da mi osmislimo takav sveobuhvatni sistem podrške za žene, gde će one imati, ako dođe do postupka, adekvatnu pravnu pomoć, ali i psihološku pomoć, medicinsku pomoć. Čuli smo, lekovi su jako skupi, ali lekovi nisu jedina opcija.
tretmani sa psihoterapeutkinjama su jako skupi i dugo traju i izvesno je da većina žena će morati doživotno da uzima terapiju, medicinsku terapiju, ali i da razgovara sa terapeutkinjama. Dakle, medicinska pomoć, a onda i neko osnaživanje ekonomsko, jer videli smo i baš sam obratila pažnju na film Većina žena su nezaposlene. I to je jedan takođe od problema gde smatram da je ekonomsko osnaživanje veoma, veoma važno i da postoje različiti vidovi terapija i smatram da te žene mogu mnogo da daju zajednici. I to je ono što smo na jednom prethodnom događaju koje je fond organizovao razgovarala o tome koliko je važno međugeneracijsko razumevanje između žena i njihove dece ili mlađih generacija, jer sve mi se čini da je taj jaz veliki i da on može vrlo uspešno da se prevaziđe samo ukoliko dozvolimo ženama i pre svega im omogućimo i učinimo sve da one postanu preživele, da bi kao preživele mogle da budu ravnopravne građanke naših društava i da onda rade sa novim generacijama i na prevenciji ovih zločina, jer u krajnjem slučaju valjda i odnosno trebalo bi da svi mi kao društva težimo da do sukoba više ne dođe. Nekako ja želim da verujem u to. Ne znam koliko je realno, ali ja i dalje verujem u to. Tako da, eto, to je ono, ja sada ne bih ulazila u pojedinačne detalje, ali mislim da je to ključno. Prvo što tih postupaka nema, drugo je što žene nemaju sveobuhvatnu podršku, pravnu, psihološku, medicinsku, ekonomsko osnaživanje, a onda i što je u samom zakonu vrlo teško dostići taj prag dokaza da ste vi zaista bili žrtva. I ja moram da kažem, i to je moja obaveza, ja se za to zalažem, da se sa ovim suočavaju i žene koje su žrtve svakodnevnog silovanja, dakle silovanja u miru, ali i žrtve trgovine ljudima i diskriminacije i drugih vrsta nasilja, i da to što fond smatra da bi bilo dobro da se izmeni zakon, da to će imati impakt, odnosno uticaj na mnogo veći broj žrtava i veće kategorije, broj kategorija žrtava nego samo na žene koje su silovane u ratu. Dakle, to je problem sa kojima se žena koja je juče silovana i koja će sutra biti silovana, nažalost, će se suočiti isto kao žena koja je silovana pre 30 godina. Tako da to je nešto što mislim da mi treba zajednički da radimo, a ne samo da se fokusiramo na te male oblasti kojima se mi bavimo, jer u krajnjem slučaju mi svi imamo obavezu i da solidarno radimo na ovim temama, a čini mi se da se to nekako zaboravilo i da nas ovaj patrijarhat i nacionalizam u kom živimo i tera da budemo okrenute jedna od drugih, umesto da gledamo jedne u drugi i da zajednički radimo na ovim temama. Ja ne znam koliko je vremena prošlo, ali verujem da je između 15 i 20 minuta. Eto, hvala. Hvala Ivana. Hvala ti na ovom preseku, hvala ti na ovim super porukama pred kraj izlaganja. I ako nismo završili, bit će prilike i da pitate Ivanu. Preći ćemo sad na drugi deo ove naše teme koji se tiče odnosa medija, odnosa javnosti prema ovom problemu. Krenut ću od Ane. Ana, drago mi je da si sa nama. Pre nego što je počeo film, pitala sam te da li si ga gledala na velikom platnu. Rekla si da nisi.
Hajde da krenemo od toga. Kakav ti je prošla nekoliko godina od kada je film izašao? Kada si ga radila? Kakav ti je utisak sada kada si ga gledala i zapravo koja je bila motivacija da radiš na ovom? Ne samo da ga nisam gledala na velikom platnu, nego nisam ga gledala posle montaže i posle emitovanja više nikada. I kada je prošlo sve to, trebalo mi je sigurno 3 mjeseca da se dovedem u red i da to zaboravim. I ono što se dobro desilo možda godinu dana nakon filma, to je što su žene Republike Srpske uspjele da dobiju neku nadoknadu i postale su vidljive u zakonu, što je zaista velika stvar. Zvale su me jednom i rekli su da su u parlamentu puštali ovaj film pre nego što je bilo glasanje o zakonu, tako da ja volim da verujem da je imalo smisla i da je zaista vredilo. A motivacija je bila ta knjiga koja je izašla kada su se one u udruženju skupile i napravile knjigu. Počela sam malo da čitam o tome, da vidim koliko je ozbiljno to udruženje, koliko ih ima, čime se bave, da li hoće da razgovaraju. Otišla sam na sajam i gledala sam ispovest te Božice na sajmu i pred ljudima govorila o tome. I prišla sam joj i ona je bila oduševljena i rekla da naravno da hoće. Ja sam rekla da je to mnogo teško i mnogo komplikovano, da treba naći žene koje su spremne da govore da bi to imalo smisla. Ona je meni rekla, znam ja tebe. Znaćeš ti to da uradiš, ja ću neke da nagovorim, a ja znam da ti njih nećeš povrijediti. I kada ti to neko kaže, gotovo, mislim, to je već kao god, sad sam gotova, kao, mislim, znam ja sebe, ali kako da znaš da nekog nećeš povrijediti, ja znam šta treba da bude u filmu da bi imalo efekta, ali kako govoriti sa nekim, ne retraumatizovati ga. I onda sam zvala prijatelje iz nevladinih organizacija da me pomognu, da me stvarno pitaju jel mogu i kako mogu. I nisam htjela da to bude priča žena iz Republike Srpske, nego sam htjela da se bavim Bosnom i Hercegovinom, svim entitetima, svima koji su preživjeli isto, bez obzira na naciju. I bilo je pitanje da li će htjeti sada oni da govore za RTS. Nije sad lako okreš, kaže, ja sam sa RTS-a, pravim dokumentarac o silovanim ženama. I nije bilo teško. Zapravo, dve su mi rekle od njih, koliko ih je bilo, a znam ja za tebe, hoću. I onda meni to nekako bilo lakše, odgovornost je bila još veća, ali nisu se bunile, imale su povjerenje, razgovori su bili mukotrpni, dugo su trajali, mnogo su prekidani, vi ste ovdje vidjeli najmanji deo, sve ono gdje su žene plakale, gdje su bile eksplicitne, sve ono što je moglo dodatno da ih ponizi, a rekle su u tom trenutku nije stalo u film, zato što mislim da nije bilo ni potrebe, a i kada radite takve stvari morate da čuvate žrtvu od same sebe, jer to, kao što smo gledali mi, to su prenosili u Republici Srpskoj, to su njihove komšije, njihovi prijatelji koji nisu ni znali kroz šta su one prošle. Tako da je to što ste vidjeli samo jedan, čini mi se, najmanji deo i onaj koji je zarad njih mogao da ide. Inače je bilo mnogo teže i mnogo gore. I kad sam sve to završila, u stvari, najteže je bilo nagovoriti ljude u redakciji da to treba da se radi. Kao može, kao hoće, kao sve je to okej, ali kad su oni, bili su vjerovatno ubeđeni da to neće niko htjeti da govori. A kako se to približavalo, bilo je kao pa nešto sad, pa nemoj sada, pa nije trenutak, pa sad sa Republikom Srpskom ovako, pa sad onako, čekaj. I bukvalno do dan pred odlazak na put, kad sam ja zakazala sve te razgovore i intervjue, a to nije bilo lako, imala sam samo 2 dana. Bila je politika štednje u RTS-u, da se ne ide na putovanje, bukvalno samo 2 dana za sve ove razgovore. Ja nisam dan pred taj put znala da li idem. Uveče sam saznala da mi je potpisan papir, Putin i nalog i da možemo da idemo. I za ta 2 dana stalo je čudo jedno, ajde što njima potrebna psihološka podrška koja je bila potrebna i meni, ja sam izvala, ja sam u jednom momentu pisala poruke, ja sam rekla, ja, što mi niste rekli. Mislim, ne može niko da te pripremi, ne možeš da znaš, one su preko telefona drugačije, ali kad kreneš da pričaš o tome, to je u nekom drugom pravcu. Ja sam bila i ljuta, ja sam rekla, vi ste meni morali da kažete, šta ćemo sad s ovim, šta sad ja da radim s ovim. Ja ovo ne mogu da stavim nigde, od ovog neće biti ništa. Ali mislim, to stres i trauma je prošlo i završili smo taj film. Imao je nekog odjeka, imao je pogotovo te žene u Republici Srpskoj.
nadam se da im je pomoglo i u svakodnevnom životu i da su uspjele da dokažu. Najgori razgovor je zapravo bio sa ministrom iz Republike Srpske koji... Ali vi ste vidjeli samo deo toga. Ono što je on meni rekao mimo kamera je bilo tako da sam ja mislila, mislim, takav je razgovor bio da sam ja mislila da će da nas izbace. Na kraju je snimatelj stajao između nas. On je čovjek pričao da kako će tu sad svi da dolaze da bi uzimali pare, kako to može da se dokaže, da mi imamo dovoljno invalida, ratnih kojima treba pomoć i to će da zloupotrebe i sad mi samo kopiramo one koje glume da su silovane, da bi svet gledao tako i mislim to je baš bilo obeshrabrujuće, frustrirajuće, a opet nisam ja neko ko treba da se svađa s ljudima na terenu i da isteruje pravdu, nego treba da dobijem izjavu koja će oslikati stanje na terenu. Ali mislim da to bilo najgore, da je to bilo ono, možda bio i posljednji razgovor koji ti kaže pa nema ništa od ovoga. I koliko godina je prošlo. I... Ali eto, mislim, ostaje. Ali bilo je nešto toga. Pa bilo je i pustili su ga u udarnom terminu na RTS-u. Kada sam ja napravila taj film, niko ni jednom rečju nikada nije rekao da ne treba da ide. Mislim, i dobila sam zaista i pohvale i bili su ponosni što je neko uspeo da napravi takvu priču i ja sam bila ponosna što su je na RTS-u i pustili. Mislim da je to dosta važno i dosta bitno. Hvala, Ana. Biće prilike za pitanja za Anu. Divna, naša najmlađa sagovornica ovde. Tako je, da. Od skoro, relativno skoro zapravo u ovim temama. Kako si ti ušla u šta je tvoja bila motivacija da se uključiš uopšte u temu pomirenja u regionu i posebno šta si radila na temu seksualnog nasilja u ratu? Što se tiče teme pomirenja i konflikta koje su se desili u regionu, zapravo pre 4 godine sam prisustvovala projekciji jednog filma koji se ticao proterivanja Hrvata iz vojvođanskih sela. I zapravo tad sam shvatila da ja apsolutno ništa ne znam o tome što se dešavalo u bivšoj Jugoslaviji, a i ono što znam je očigledno vrlo iskrivljeno. I onda sam zapravo nekako krenula taj put saznavanja o činjenicama i dešavanjima u toku rata. A nekako mislim da mi je namera bila pre svega feministička i antifašistička, jer mislim svako ima prostora u svom nekom mikrokosmosu da se nekako ne dokaže, ali pokaže šta znači feminizam u praksi. I nekako za mene feministkinja nisi ako se nećeš time baviti na neki način u nekom svom polju delovanja, tako da sam ja u suštini krenula da otkrivam stvari koje se tiču seksualnog nasilja u toku rata. I zapravo, mislim, kako vreme odmiče, shvatila sam da me najviše interesuje zapravo transgeneracijska trauma, ne samo dece koja su rođena kao posljedica ratnog silovanja, već i generacija mojih vršnjaka ili generacija dece, žena koje su silovane, a nisu, jel, direktni proizvodi praktično tog čina silovanja i na koji način i na njih sva ova ćutnja i potpuno negiranje utiče i kako će uticati na cijelo naše društvo jer se ovo zaboravlja i kako ja vidim jedino što mi možemo je da vičemo dok nas bar neko sluša. Tako da mislim da je zapravo to bilo, mislim, žensko sam, feministkinja sam, o tome se mora govoriti, kao što je Ivana rekla, to se dešava svakog dana i dešavaće se u periodima mira ili rata, nije važno, mislim da tome treba govoriti. Ja sam imala tu sreću što je moje uredništvo fenomenalno i vrlo otvoreno ka temama suočavanja sa prošlošću, tako da nisam imala nikakvih problema što se tiče nekog redakcijskog ili spoljnog uticaja na mene. A što se tiče odjeka mojih tekstova, pa rekla bih da je vrlo, vrlo mizeran prosto zato što naše društvo ne želi da... I oni koji imaju neke stavove koji su ispravni, prosto ne žele da se podsjećaju svih tih trauma i dešavanja kroz koje su oni možda prošli. A ovi koji imaju potpuno iskrivljene percepcije stvarnosti negiraju sve, pa i ženine traume. Tako da je to uglavnom nas nazivaju fašistima, prodatim ljudima
slično. Tako da, eto, nažalost, nema toliko odjeka koliko bih ja želela, ali eto, nadam se da ću u budućnosti imati prilike da se bavim još više time i da zapravo možda gradim priču na tome kako je biti dete rođeno iz takve traume. I drago mi je što smo mi kao udruženje imali jedan projekat koji je radio sa mladima, a u partnerstvu sa Zaboravljenom djecom rata, koji se baš bave tim pitanjima, i mislim da je nekako to oplemenilo i naš rad u Nezavisnom društvu novinara Vojvodine, ali i njihov, verujem da su dobili malo više medijskog prostora i drago mi je što su nam učesnici bili mladi i što su oni kreirali sadržaje koji su na tu ili neku drugu sličnu temu, i zapravo to jedino se plašim da moja generacija ne zaboravi ono što je. To mi je bilo pitanje, imali interesovanja među mladima da govore, da uče ovim temama, da govore o tome? Pa ima, ali je to i dalje jako mali deo populacije mladih. Oni koji imaju prilike da dođu do organizacija kao što su Inicijativa mladih i ostale, Fond za humanitarno pravo, oni svakako žele da čuju nešto drugo, ali problem što ovakvih organizacija nema u Srbiji, koja je, ne znam, prosto podeljena po vrlo malim mestima i gde prosto mladi ne mogu da se iščupaju iz tih patrijarhalnih, nacionalističkih i drugih narativa i da čuju nešto drugo. Ali vidim da mladi hoće da stvaraju sadržaj na tu temu, tako da, eto, valjda nam je to neka dobra vest za budućnost. Drago mi je da to čujem. Da li ima pitanja za naše sagovornice večeras? Krenemo malo i da vas uključimo. Hvala vam. Moje pitanje je sledeće. OEBS-u izveštaj o nasilju nad ženama skoro koji izašao, koji kaže da oko 20% muškaraca koji vrše nasilje nad ženama jesu učesnici rata u bivšoj Jugoslaviji, što Bosna, Hrvatska, što Kosovo. E sad, mene zanima kako vi vidite da će, ovo je tema koju niko, jako malo ljudi zna o silovanju žena, to je, mislim, i deo jedan strategije brisanja, sećanja na to što se dogodilo, a i na te žene koje su žrtve silovanja, ali bez obzira na to što se o tome ne priča, ja mislim da žene u Srbiji žive tu stvarnost bez obzira da li znaju za njene razloge ili ne znaju. I sad nekako taj konflikt koji će se stvoriti toga da vi živite nešto, posledice nečega, a da ne znate ni šta su uzroci toga, i kako vi vidite na to da će da se reši taj konflikt unutar društva, ili u krajnjem slučaju kako utiče to što se dogodilo, a ja zaista mislim da je to seksualno nasilje u ratu jedno od najstrašnijih zločina koje je počinjeno, i da možda ima i najveće posledice na naše društvo danas. Kako vidite to da se reši, ili budućnost uopšte naše zemlje i društva, bez da se s tim suoči? Mogu ja. Pa, to je tačno, ja baš pratim vezano za femicid u Srbiji, i uglavnom je to ono, u prvom pasusu bio je učesnik rata i ostale stvari. Da, to mi smo, ja ne znam koliko su ljudi svesni toga, ali mi smo duboko istraumirano društvo. Mi živimo tu traumu posljednjih 30 godina. I to ja možda zato što se bavim time, ili sam možda previše osetljiva na različite vidove nasilja, ali mi smo jako nasilno društvo. I to je činjenica, od nasilja u saobraćaju nad ženama, nad decom, nad starim osobama, nad osobama sa određenim smetnjama. Ja ne znam kako može to da se reši bez toga da postoji jedno sistemsko rešenje rada sa tom vrstom trauma. Ja znam, razgovarala sam sa
sa ljudima koji su u udruženju ratnih veterana i oni su ljudi svesni trauma koje s kojima oni žive svih ovih 30 godina. Članovi njihovog udruženja nemaju takođe nikakvu psihološku podršku. Mislim, to je isto kao dobiju neke lekove i to je to. Ti ljudi su takođe pod pritiskom. I naravno da kada imate društvo u kome se stalno ćuti o svim tim problemima i traumama, imate tu eskalaciju nasilja. Mislim da je jedno od rešenja da se o traumi priča i da mi budemo svesni toga i da kao društvo pokušamo neki sistemski pristup rada sa ljudima koji su preživeli traumu tokom rata. E sada, kada će do toga doći? Pa to je ovo što sam rekla, nešto znam da može, nešto znam da ne može. E pa sve mi se čini da je ovo tema da koja nikada neće doći na red i da ćemo mi imati, kada pomislimo da smo došli do kraja neke eskalacije nasilja, da uvek ima korak dalje. E pa mislim da ćemo mi sve ići i pomerati granicu atipičnog ponašanja sve dalje i dalje, a da zapravo sistemski ništa nećemo rešiti. Tako da ne znam kako ćemo sa tim da se suočimo, ali zaista mislim da moramo o tome da pričamo i da nekako osnažimo ljude da o tome razgovaraju. To je to. Mogu samo da budem malo optimističnija. Pa sve dok naši policajci i socijalni radnici prolaze obuke u kojima ih uče da kada neko prijavi nasilje u porodici, pitaju da li je on bio na ratištu, da li je on patio od posttraumatskog sindroma i kada to njima bude crveno svetlo da je on opasan i da može da je ubije i da traže onda i oružje. I dok radimo na tome, mislim da smo na dobrom putu. Ne možemo očekivati naravno da će išta biti rešeno i da će se stalno pričati o ženama koje su silovane za vreme rata, pogotovo jer je taj rat davno prošao i niko ne želi da to... Mislim, ja sama nisam želela da gledam taj film, a učestvovala sam u tome, htela sam da ga zaboravim. Ne možemo stalno misliti da će biti neko veliko interesovanje, ali ako stalno radimo na sistemu, na ljudima koji rade sa žrtvama, koji su odgovorni i za žrtve i za nasilnike, mislim da smo na nekom dobrom putu. Malo. Zdravo svima, ja sam Bobana iz ženskog centra. Ja sam htela u stvari dve stvari. Jedno je vezano za ove počinioce femicida. Znači, mi smo u zadnjih 10 godina imali 3 masovna ubistva gde je ubijeno između 5 i 14 žena i muškaraca i sva ubistva su motivisana partnerskim odnosom, ali sva ubistva su počinili u stvari oni koji su došli s ratišta, muškarci koji su došli s ratišta. A drugu stvar koju sam htela da vam kažem, znači postoji jedna kategorija žena koje su nekako potpuno zaboravljene ovde kod nas, a to su Romkinje. Romkinje koje su izbegle sa Kosova. Znači, mi smo 99. godine za vreme bombardovanja radile neke razgovore, prosto smo pričale sa ženama kako podnose bombe, kako se osjećaju iz raznih krajeva Srbije i sa Kosova. I nekako smo se raspodelile. Znam da je Lepa išla u kampove gde su bile Albanke koje su proterane sa Kosova. Pričala s njima puno o traumi i o tome šta se dešava. Ja sam bila zadužena za romska neformalna, nisu više ni naselja, to su prosto bile žene koje su tada došle sa Kosova kao izbjeglice, Romkinje, baš Romkinje. Znači, većina žena s kojima sam ja pričala bila je silovana. I većina žena je bila silovana od strane obe vojske. I kako su bežale sa Kosova, tačno se sećam se živo tih priča, kako su prolazile kroz razna, znači peške su išle ka Srbiji, tako kako su naletale na koju vojsku, tako ih je ta vojska silovala. I njih i njihovu decu. I tu je stvarno bilo žena sa devojčicama od
10-12 godina koje su takođe bile silovanje. I ja ne znam da je ikada iko o tome pričao. I da se ikada iko bavio time. I da ikada iko radio istraživanje i po tim naseljima. Da je, znači jedino, eto tada kada smo mi 99. pričali sa njima, nije postojao nikakav način da se to tada niti sistemski rešava, niti prijavljuje bilo kome. To je bila prosto katastrofa. To su bili ljudi, porodice na Čukarici, deponijama, gde su mogli da se smeste kad su došli. Ali eto, samo sam htela da kažem, znači da to su stvarno zaboravljene žene. I ja, stvarno su prošle ogromne traume i one su trenutno, znači, pretpostavljam, ostale u Srbiji, građanke su Srbije. I ako zbog bilo koga treba taj zakon da se donese o civilnim žrtvama rata, odnosno da silovanje uđe, to je zbog tih žena. Eto, hvala. Da. Hvala ti, Bovana, što si me podsjetila na to. To sam planirala da kažem, ali ne znam kako sam to zaboravila. Htela sam da baš navedem taj slučaj vezano za Romkinje. Jer ovde pred sudom u Srbiji, u svim postupcima za ratne zločine, bio je samo jedan predmet za zločine nad Romima. I u tom predmetu su bila i ubistva i seksualno ropstvo. Tri maloletne devojčice Romkinje koje su držane u seksualnom ropstvu i grozne stvari su preživjeli. Dakle, od svih tih 80 i nešto predmeta, samo jedan predmet je bio nad Romima. I na kraju, za ubistva Roma i Romkinja, bila i trudnica i deca, niko nije odgovarao za ta ubistva, a za to što su držali te tri devojčice u seksualnom ropstvu mjesecima, osuđeni su na neke mizerne kazne zatvora. I ajde što su to osuđeni, nego smo se mi tada u stvari suočili, na to nismo ni mogli da obratimo pažnju, jer to prosto je jedini predmet nad Romima. Koliko je u samom sudu ukorenjena diskriminacija prema Romima i prema Romkinjama. I onda smo mi videli u toj presudi apelacionog suda da sudija Mrta Vlada napiše da nije to toliko nečovečno postupanje prema tim devojčicama što su držane u ropstvu. Jeste da su one spremale hranu Siminim četnicima, ali oni su isto njima davali da jedu. I onda to nije mučenje, mislim, nečovečno postupanje. I onda ja sam se tada isto zapitala koliko mi generalno ne obraćamo pažnju na višestruko diskriminisane grupe. I nismo se uopšte setili da nema optužnice za zločine nad Romima, nego kao pojavio se taj predmet i naravno mi zastupamo žrtve, pratimo, mi smo jako pomogli tim zaštićenim svedokinjama i da dobiju status i da dolaze da prate suđenje i sve. Ali onda vidimo koliko se uopšte ne radi na tim predmetima i koliko je ta diskriminacija i te predrasude prema Romima, koliko je ukorenjeno u našem društvu i koliko je to grozno i strašno. I sada kada si mi rekla za silovane Romkinje na Kosovu, uopšte ne postoji podatak koliko je tih žena. Gde se one nalaze, da li su one to nekome prijavile, da li i da status civilne žrtve rata bi one mogle da dobiju. Naravno da imamo zakon, ali nemamo zakon i promenili smo zakon, a silovane žene i dalje ne mogu da ostvare taj status. Eto. Možda ćeš ti bolje to reći od mene, ali evo čisto da razjasnimo, kada je reč o zakonu o civilnim žrtvama rata, nužno je, kao što je i u filmu rečeno za Republiku Srpsku, tamo je 60, ovde kod nas na snazi još uvek, dakle 50% telesnog oštećenja je potrebno da neko dokaže, uz druge uslove koji se, na primjer, odnose na to da je tu neku štetu pretrpeo ili pretrpela od strane neprijateljske vojske, što opet možemo da vidimo evo iz ovoga što se ti Bovana dodala, da zapravo koga smatramo neprijateljskom vojskom, koga ta Romkinja može da smatra neprijateljskom vojskom, koja je za nju neprijateljska vojska.
Znači, to su neki uslovi koje je zapravo, ti si Ivana govorila i o traumi seksualnog nasilja. Dakle, nijedna žena koja je preživjela seksualno nasilje u ratu ne može da ispuni, jer one najčešće nemaju 50% telesnog oštećenja. I Sanja, ono što isto su odlično opisale i žene u filmu, tu je potrebna medicinska dokumentacija iz vremena kada se silovanje desilo. I ova žena je rekla da, kao siluju te, muče te, pale ti kuću, prete te, a ti ćeš da ideš kod lekara i da kažeš napiši mi doznaku da sam silovana od strane neprijateljske vojske. Da bi mogla posle 30 godina nekom tamo državnom službeniku u Srbiji da dokažem da sam silovana. Prosto nema medicinske dokumentacije, a u zakonu je izričito zabranjeno da može izjava svedoka da je neka žena silovana. Dakle, vi nikako ne možete da preskočite te zakonske prepreke. Znači, medicinsku dokumentaciju nemaš, logično je što nemaš. Zakon ti zabranjuje da ti povedeš prosto dva svedoka, svoju komšinicu, prijateljicu, muža, brata, sestru, majku, svekrvu, bilo koga i da kažete da ona je silovana tada i tada i to je to. Ne, zakon to zabranjuje. I onda nikako ne možete da dokažete. Prosto sve i da imate telesno oštećenje, odakle ti medicinska dokumentacija? Prosto je nemoguće da je imaš. Yes. I zakon taj o civilnim žrtvama rata, civilnim invalidima rata tada je nastao 96. u vreme znamo koje i nije menjan. Sve ove godine nije menjan i mi smo se sve nekako nadale da jednom kada ga promene, jer najavljuju već neko duže vreme da će doći do promena, da će konačno nešto promeniti i za ovu oblast. Međutim, promenjen je prošle godine i zapravo definicija civilne žrtve rata je ostala identična. Poboljšao se u nekim segmentima status boraca i ratnih invalida, ali civilne žrtve rata prosto su i dalje nevidljive. Ne samo žene i druge, ti si rekla, i druge kategorije. Da, i to, pošto je Vučić obećao taj zakon, borcima i veteranima, i onda smo mi mislili, pošto smo znali da to je isto jedan od problema, što su se u istom zakonu našli i veterani i vojni invalidi i civilni invalidi rata. Mi smo se jako borili da civilne žrtve rata imaju svoj zakon, kao što je bilo i do tada, međutim ne. Oni su to sve tako stavili u jedan zakon i onda je Vučić obećao da će se unaprediti položaj veterana. A civilne žrtve rata su tu tako pridružene, a i realno niko ne može da ostvari status, pa nema veze, neka ih tu u zakonu. I mi smo, jako smo se borili, fond je takođe 2015. napravio svoj model zakona kako bi to u idealnom svetu trebalo da izgleda i mi zaista nismo zlonamerno slali naše komentare ministarstvu i učestvovali smo i na javnoj raspravi, ali doslovno ništa se nije promenilo. Uopšte nisu smatrali za potrebno da se ukine taj sumanuti uslov od telesnog oštećenja i te medicinske dokumentacije. I to je prosto, eto tako, i sada imamo taj novi zakon i valjda su svi zadovoljni. Oni koji su trebali da budu zadovoljni, oni su valjda zadovoljni, mi smo i dalje nezadovoljni. I ne znam kada će se sljedeći put menjati zakon, sigurno ne u skorije vrijeme. I eto, mislim... Zanimljiva je bila ta scena, sad ja se sjećam te javne rasprave, bili smo i ti, ja i Miloš Urošević iz Žena u crnom. Bilo i puna nas troje. Puna sala boraca i prepiru se oko toga ko treba da ima veća prava, koja kategorija i koja sve prava i slično. I onako gledaju, nas nije im baš jasno, za nas dve možda nas i nisu prepoznali, Miloš onako gledaju. Nije nam bilo sve jedno, nije nam bilo uopšte, mislim, kao plašili smo se za sopstvenu bezbednost, jer je to ogromna sala sa preko 150 muškaraca koji učestvuju u toj javnoj raspravi i mi koji stojimo sa strane i čekamo svoj red da i mi nešto kažemo. Mi nismo ni stigli na red, ne znam da li si ti stigla. Da, mi nismo, da, i ono što, moram to da kažem, tada je na toj javnoj raspravi bio prisutan i Saša Cvjetan. On je osuđen za ubistvo žene i dece u Podujevu u martu 99. godine. Ja sam njega prepoznala i pitala sam se otkud, kao, nekako znala sam na koliko je osuđen
i kao šta će tu, kako su ga pustili i onda čim sam, znam da došla sam u kancelariju i odmah sam poslala zahtjev za pristup informacijama od javnog značaja i tada su nas obavestili da je on pušten na uslovnu, odnosno na uslovni otpust prevremeno, zato što se dobro pokazao, bio jako se ne u zatvoru, jako se lepo družio sa drugim zatvorenicima, da, radio je u kuhinji, nije bio incidentan i onda su ga pustili i kao došao na javnu raspravu, pa njega se tiče taj zakon kao što da ne dođe, mislim, realno, štiti svoja prava. I, da, i onda sam još jednog primetila, pošto sam ja dugo godina pratila predmet Trnje, tu su isto optuženi pripadnici vojske za zločin isto na Kosovu u martu 99. Isto su pobili tako žene i decu. I pratio je suđenje još jedan, ne znam, verovatno isto pripadnik te jedinice, i bio je na izricanju presude tu Pavlu Gavriloviću i Rajku Kozlemi. I onda sam ga primetila na javnoj raspravi, a kako sam ga primetila, non stop je bio u dukserici beloj, gde plavim slovima na leđima piše Srbija. I tako sam ga u stvari zapamtila, jer u toj istoj dukserici došao je na javnu raspravu. I to mu je uniforma, da. Tako da, eto, zločinci su među nama. Još pitanja, komentara? Evo, Ana, vas sam htjela da pitam i da vam pohvalim film. Stvarno, dobro je to da imamo. Meni je žao zato što se u filmu nije našla Nusreta Sivac, ali sigurno ona sa svojim svedočenjem iz Prijedora kao silovana, taj film onda ne bi ni izašao na RTS. Jer ona bi govorila o stvarima koje se tiču srpske vojske. Ali me zanima kako ste uspjeli da ga pustite na RTS i ko vam je to potpisao? To je to pitanje koje sve vreme ovdje tinja. Silno bi se iznenadili. Nije, uopšte nije bio problem, nije bilo nikakve cenzure. Niko nije pitao, niti rekao, jel sad tu oni pljuju srpsku vojsku, jesmo li mi zločinci ili nismo. To se nigde nije ni postavilo kao pitanje, to pod jedan. Nisam sigurna da ga je niko sem mog neposrednog urednika i gledao pre emitovanja, a sa njim sam se dogovorila da idem i da mogu da idem. Generalni direktor je trebalo da potpiše put. Nije on zatezao zbog toga što je znao gde ja idem, nego zbog novca i politika štednje i čekajte da vidimo. Nije on znao uopšte, on je samo imao gomilu nekih papira, verovatno koje je morao da potpiše i taj moj je stajao ko zna koliko dok ga nisam odnala i rekao će me evo neko da potpiše, ja sutra idem. To je bilo potpisano. Znači nije bilo toga što sad vi mislite, nisu htjeli da je puste jer ona ko zna šta će doneti. To vam je više kao stanje u celom društvu. Nije to zato što se ne sme, nego zato što je nezainteresovano, što niko nije rekao da, to je super film, to mora da se uradi i treba to da uradimo, nego je to kao jedan od onih priča koje može i ne mora i to ćemo završiti. Nije Nusreta ispala zato što bi pričala nešto protiv Srba, nego ja sam jednostavno pričala sa organizacijama i one su mi predložile žene koje mogu da iznesu tu priču i koje su u tom trenutku bile dostupne. Ne zaboravite, ja sam imala samo 2 dana da obiđem celu Bosnu i Hercegovinu, one su raštrkane na 100 strana. Tako da nije bilo, moram da razočaram, nije bilo te pozadine. I nije bilo kada je emitovan film, ako je bilo nekih negativnih komentara, ja mogu samo da se zahvalim urednicima što mi ih nisu preneli i što nije došlo do mene, ja tu vrstu pritiska nisam osjetila. Ali ja sam uglavnom, do mene su stizale one dobre vesti. Tako da eto. Mislim, vredi se boriti. Hoću da vredi se truditi zato što je inercija sistema, autocenzura, neće to sigurno proći, nikoga to ne zanima, je, ja mislim, 88% problema. I kada se s tim ti izboriš i ako zaista pošteno radiš svoj posao i ako uspeš da ti veruju i jedni i drugi i treći i da znaš da iza toga stoji
samo novinarstvo i ništa više, onda to prođe. Mislim, nije ovo jedina stvar koju sam ja radila, a mogla bi, neki bi rekli, biti vrlo problematična za RTS. Ja sam radila priču o pedofilima, vrlo eksplicitnu, u kojoj se govore stvari koje se nikome ne sviđaju, koje mnogi ni ne veruju još uvek, o nasilju nad ženama, i niko nije pravio tu vrstu problema. Stvar je jedino što treba to staviti na sto, boriti se za to da ti daju da radiš, da ti daju sredstva, da odradiš i da onda nađu dobar termin u kojem će da puste. Do sad mi je uspevalo. Nije lako, ali je uspevalo. Početak 2017. proverila sam. U februaru 2017. je emitovan, jeste. Možemo ovako javno da kažemo da nam malo nedostaješ i u oku. I meni nedostaje malo u oku. Nije malo nego mnogo druge vrste novinarstva, nemam više toliko vremena da ovaj pričam, morala sam malo iskreno i da se odmorim, jer mislim, stvarno, ovo je baš ogromna je odgovornost raditi ovako priči i prema žrtvama i prema društvu i prema kući u kojoj radiš i prema svemu, tako da, mislim, bit će još. Ovo je velika tema o ženama sa Kosova, stvarno jeste i neispričana i dugo ona tu stoji. Nisam ja jedina, ima još mnogo novinarki koje bi mogla to da odrade, ali teško je upustiti se u tu priču, odraditi je dobro. Mnogo je to, na mnogo nivoa je klizavo, treba je odraditi pošteno, dobro, nikoga ne povrijediti, a istaknuti ono što je problematika. Tako da, da, postoji to kao ideja. I ponekad ja pitam neke ljude jel bi moglo i kako bi moglo, ali to je baš teško ostvario. Ali ne znači da je neostvario. Da, ja sam htjela da dodam da na svim događajima na Kosovu gde sam bila uvek su i civilno društvo i institucije govorile o važnosti međuinstitucionalne saradnje i zbog krivičnih procesa, zbog raznih drugih procesa koji su i zbog samog uopšte da imamo informaciju o tome šta se sve desilo, jer mi ovdje u Srbiji ni nemamo informaciju o ženama koje žive u Srbiji i koje su doživale to, sa čije god strane, prosto mi nemamo te podatke. Ne mislim na brojeve, mislim na iskustva, mislim na živote, na priče. Mi to ne znamo. A u Bosni tek koliko je ovo bilo komplikovano, pošto federacija im daje novac i priznaje mi bilo koji od ovih žena iz Republike Srpske da odu i da daju papire, oni bi dobili, ali prvo one neće. Taman posla da ja idem u Sarajevo pa da pričam šta se meni tamo nekom desilo. To je prva stvar, a druga, boje se. Zamisli da neko sazna da su one otišle u Sarajevo i da dobijaju još novac zato što su silovane, a zapravo su one velika sramota što su silovane za cijelo, mislim. Još neko pitanje, komentar? Zdravo, ja sam Fiona iz Inicijative mladih. Htjela bih da vam se zahvalim što o ovome pričamo danas ovdje. I imam dva pitanja, jedno je za Ivanu, jedno za Divnu. Ani, mogu da se zahvalim. Ivana, dok si pričala o teretu dokazivanja kada je u pitanju silovanje, ja iz svoje perspektive, meni je jasno, nikad ne bih to stavila znak pitanja na to, jel? Ja, znači, moje prvi osjećaj je ja verujem ženi. Ali sada kada razmišljam, na primjer, sa pozicije, na primjer, sudstva i kada bi se izmijenio zakon, mislim, ja znam da je jako nelagodno ovo pitanje koje sad ja postavljam možda, ali kao interesuje me kako bi, ako bi se teret dokazivanja prebacio na optuženog, kako bi to uopšte funkcionisalo u smislu ukoliko, kao što si rekla, nema medicinske dokumentacije, svedoci, svedokinje nisu relevantni, ne mogu da dobacim. Ja ovo kada sam pričala o medicinskoj dokumentaciji i o svedocima, tu smo govorili o dobijanju statusa civilne žrtve rata. A kada pričamo o dokazivanju pred krivičnim sudom. Ono što si ti rekla, ja to isto moram da kažem. Ja uvek bezoslovno verujem ženi. Zato što sam feministkinja i zato što tako živim. Isto tako, ja sam i pravnica i izabrala sam da budem feministička pravnica.
vidiš, pred Haškim tribunalom teret dokazivanja je bio na optuženom. Znači, nije stavljen teret dokazivanja na žrtvu da ona dokaže da nije, nego je on morao da ponudi druge dokaze zaista da on to nije uradio. Znači, tamo je bio dovoljan dokaz da žena kaže ja sam silovana. Samo njen iskaz, u suštini. Tako je, samo njen iskaz. A ne da tužilaštvo treba da ima još 50.000 drugih dokaza da je ona silovana. I zabranjeno je bilo da ti kao optuženi izvodiš dokaz o njenom ranijem seksualnom životu. To sam htjela da pitam, to si isto rekla. Da. Pitanje broju partnera. Ukoli, ali ja iskreno, ne. Istinski ne razumem poveznicu. Ne znam što da ti kažem, to ti je patrijarhat. da postoji poveznica. Tako da, da postoji poveznica. Jer ako si imala više partnera, već je verovatnoće da si ti na to pristala. I onda te ja nisam silovao, nego je to tvoj pristanak. Da. Tako je, da. Samo da imamo na snimku, Bobana je rekla zakon o zabrani diskriminacije u tom zakonu jeste da je teret dokazivanja na diskriminatoru. Da, jeste. Tako da, da, ali i mi imamo praksu Haškog tribunala, imamo sud u Bosni, gdje je to također zabranjeno. Samo u Srbiji je dozvoljeno. I onda će sada većina pravnika i pravnica reći, ali da, to je naš pravni sistem i to je tekovina našeg pravnog sistema i to je tako. Da, jeste tako i tako je bilo, ali to ne znači da je zapisano u kamenu. Postoje različite tendencije, postoje različite istraživanja i vezana i za traumu i u pravu različite tendencije i da, to je moguće. Iako je moglo u Haškom tribunalu, ne znam zašto ne bi moglo pred domaćim sudom. Hvala. Htela sam, iako govorimo o seksualnom nasilju u ratu, ali ne možemo, kada govorimo generalno o seksualnom nasilju i kada govorimo o institucijama i svemu, ne možemo da se ne dotaknemo toga trenutno šta se provlači po medijima i šta po medijima čitamo o devojkama koje su bile silovane i koje su tome javno govorile, kao što je Milena Radulović, i silno one fotografije koje mediji izbacuju o tome kako se ona družila s svojim profesorom, kod kog je logično pohađala glumu. Pa sam htjela da te pitam, mislim, ok, ne mogu da pitam da li je to dozvoljeno i kao jasno nam je da mnogo toga u medijima što čitamo i način izveštavanja bismo vjerovatno okarakterisali da ne bi trebalo da bude dozvoljen, ali ne razumem podršku zapravo, toliku podršku medija koju uživaju osobe koje su optužene za silovanje. Pa mislim, ja verujem da je to najviše do patrijarhata, prosto to su muškarci koji su na svaki mogući način etablirani u društvu i jako je teško takvom muškarcu oduzeti moć. I naravno će ga svi podržavati. Mislim da sam, tražeći inače recenzije filma Toma, baš ako, možda nema veze sa temom, ali ima, vidjela neki komentar na nekom tekstu koji se tiče uloge Milene Radulović u filmu, koja je, mislim, prosto takva kakva jeste, portretiše određenu osobu iz filma koja je u nekim scenama naga i nekako su to povezali sa njenim karakterom i u vezi sa činom koji je prosto preživjela od strane Aleksića. Tako da, mislim, to je katastrofalno i mislim, verujem da će se tako nešto nastaviti i sa, nažalost, sa drugim ženama. Jedina dobra stvar je to što su te žene ipak u javnosti i što imaju ipak mnogo veću moć nego žene o kojima smo mi pričale, gde ipak neko hoće da ih čuje. Tako da, ne znam. Mislim, i slučaj iz Petnice isto pokazuje kako su, eto, što su one mislile, idu kod profesora na fotografiju. Mislim, ne razumem.
Ja se nikad nisam bavila tim novinarstvom, pa ne bih znala da prokomentarišem, ali nisam iskreno ni razgovarala sa onima koji jesu. Ali bi bilo lepo možda i od njih čuti kako mogu da progutaju to i nastave svoj dan. Zanima me koliko košta. Mislim, ne vidim šta drugi motiv može da im bude. Pa, mislim, sad ja ne mogu da govorim koliko su ljudi iz tabloida konkretno plaćeni, ali ono što ja znam je da su to vrlo male plate, naknade, koje, mislim, ne znači da ćeš ti sad, ne znam, zaraditi više ukoliko više, kako da kažem, poniziš neku žrtvu. Tako da, eto, zaista ne znam. Hvala ti. Pa iz iskustva i rada sa velikim brojem novinara u Srbiji imali smo priliku da radimo i sa novinarkama iz tabloida. Opet ću vas razočarati u najvećem broju slučajeva, ali ne pričam sada o ovom slučaju Aleksić, ja vjerujem da tu ima i novca i ozbiljnog lobiranja i ozbiljnih stvari, ali u najvećem broju slučajeva iza toga ne stoji loša namera. Iza toga uopšte ne stoji sad ćemo mi da vređamo ženu i da je povredimo i da je unizimo. Iza toga stoji u najvećem broju slučajeva neznanje, to što ih niko nije naučio, što ne znaju šta je femicid, što ne znaju koga stavljaju u loš položaj zbog toga i kako mogu da utiču i na sudove, i na tu ženu, i na tužioce, i na socijalne radnike sa takvim pisanjem. Tako da, mislim, ja znam da bi sad bilo super da kažem nešto suprotno, pa da mi verujemo da je to tako, pa nam je lakše kada postoji neka namjera protiv koje se mi borimo, ali, nažalost, mi se borimo uglavnom isključivo protiv neznanja. Da, mislim da je to neznanje opravdanje eventualno deteta do 15 godina. Kada neko ne zna, mislim, eto, hajde, kao možda ja sad pretpostavljam iz moje pozicije, ali kada neko ne zna, ima 40-50 godina, mislim da je to samo jako loše opravdanje za... Nije to opravdanje, to je iskustvo koje govorim iz radionica koje smo radili baš da bismo naučili novinare kako da izveštavaju o tome, a da ne prave štetu. Neki odu u penziju, a nikad ne saznaju. Rade tako zato što su ih tako naučili, upali su u redakciju, čuli su to se obično tako radi, aha, to se pita, o tome se tako radi, idem dalje i tako iz dana u dan. Nije opravdanje, ali je stanje. Tako je. Tema novinarstva... Mislim da smo ovdje u većini na ovom panelu. Da, pa pored neznanja, mislim, jedno je neznanje o fenomenu, to je jedno. Drugo jeste i kultura u kojoj svi odrastamo. I novinari i novinarke nisu izuzeti toga. Kao što nisu izuzeti ni socijalni radnici i radnice, kao što nisu izuzete sudije, tužioci, tužiteljke, tako nisu ni novinari i novinarke. Aktivisti, aktivistkinje, također. Niko nije izuzet kulture u kojoj živimo, kulture koja jeste mizogina, kultura koja ne veruje ženama, kultura koja dozvoljava da se svi ti zločini prema ženama dešavaju i onda ćuti o tome i ne veruje da se dešavaju. I prosto sve to deo kulture, ne preispitujemo se. Teško je, i pritom nas niko ne uči da kritički razmišljamo, čak ni nas novinari i novinarke. I onda kada to spojite, te dve stvari, kad nema kritičkog razmišljanja, kad nema podsticaja na kritičko razmišljanje, a takva je kultura kakva jeste i takvi su narativi kakvi jesu, to dobijamo. Tako da ne opravdavam ni na koji način medije. I najviše sam zapravo i ljuta na njih jer odatle i dolazim, ali jeste činjenica da moramo da radimo i na tome na ovaj način. Ja bih samo voljela da vidim u budućnosti jednog straight muškarca iz Srbije koji će se baviti ovim temama. Jer mi se nekako čini da su to prevashodno žene. Ne kažem da smo u apsolutnoj većini, ali definitivno smo u većini. I mislim kada bi se neki visoko etablirani novinar počeo baviti ovim temama, možda bi malo više došlo do odjeka u javnosti. Sad, mislim, možda i ne bi, ali... Volim da verujem da će i žene dostići taj odjek. Pa, znam, samo nam treba pomoć, tako da... Hajde. Eto. Jel imamo još nešto da dodamo... polako da zatvaramo. Mnogo vam hvala što ste večeras bili ovdje po ovom vremenu i za ovu temu. Mnogo hvala mojim sagovornicama koje su večeras govorile. Ja ću ovako sad javno da preuzmem inicijativu i da kažem, nadam se da će divno biti jedna članica grupe novinarke protiv nasilja prema ženama. Mislim da će se Ana složiti. Hvala Ivana.
Hvala ti na svemu što si predstavila, ne samo što si predstavila, nego na svemu što inače radiš. Hvala ti što uporno nas podsjećaš na sve ono što se dešava. I eto, hvala vama što ste tu i što vam kažem, šerujte makar video pa će nas možda još neko negde čuti.